da sad E pa da ti si na početku svoga puta, vidjet ćemo gde će te tvoj talent dovesti. Više ne pišeš za novine, zašto? Pa ne pišem, Nema tvojih kolumni? Nema me više u Politici i Pravdi, ja sam zaista tužan zbog toga, ne znam šta je problem, optužili su me u 2-3 navrata za govor mržnje, za manipulaciju čitaocima, zaista nije bilo razloga, ali to su uradili neki politički neistomišljenici koji pretpostavljamo da su me sankcionisali. Znate kako postoje u svim medijskim kućama crne liste, možda je samo neko nazvao, najavio... Zato si ti obukao crnu košulju, da budeš malo... Neko najavio, Saša Milivojev ne može da da intervju za vašu kuću, ne može da kolumnu za vašu kuću i mene više nigde nema. Ali sva sreća što... Ova se emisija ne bavi politikom. Poštenih ljudi koji